Rekao nešto za mene, nešto te pitate ovdje. Sa kojom ti je bolji seks, sa Kruničkom ili sa Anđelom? Sa Kruničkom ili sa Anđelom? Da. A Mino, šta vam konkurencije? Ovo je dobro i za portal. Mino je vam konkurencija, ona je mnogo mlada. Mene interesuju ove dve. Zrele osobe. Koga mi Olje rekao da... Da. Ajde, probaj da budeš iskren. E, lako, ne mogu da sad budem totalno iskren jer sam zaboravio iskreno kako je s Anđelom, ono, brate. Iskreno, ja sam realan, brate. Sećam se da napuste, da vidimo. Mislim da se Miki se više seća od mene. Sad ja kad upali u hotel. Tih poslednjih puteva. Puta. Tako jebanje, tako sećanje. E, a nije, baš imao sam i posle toga dosta. Ali ovaj... Ajde, probaj da se setiš, ajde. Svaka od njih, to sam već jednom rekao, svaku devojku s kojom imam nešto ima svoj individualan razlog zašto sam s njom. Znači, ovo što neću omalovažavam nijednu od njih, ali između njih dve, ja mislim da je Krunička bolja, otko znam. Misliš ili znaš? Uvek je sadašnja bolja. Mislim da... Misliti, znati, cveće, brati... Mislim da je Krunička bolja za sada. Čak se Anđeli ne svećaš, kako jebanje, tako... Krunička je bolja za sada. Ne, toliko bila dobra partija bi je cijela život. Ne, nego neću da omalovažavam nikoga. Krunička je bolja, ali nisam sad ja tu kompetentan da se ne svećam. Nisam ja kompetentan. Moram da razmislim, to je komplikovano pitanje u mojom slučaju. Ali Krunička je bolja. Ajde, rekao sam, nemoj me pitate pitanja, izgubit ćete bez veze. I nagradu i sve. Jer ne znam koga šta pitam. Evo, pitam Marijanu. Sad, da li da je pitanje broj 1 ili pitanje broj 1?